bila kada je moja draga Miljana izabrala Kiju i Slobu, uopšte nije poenta što su njih dvoje. Njih dvoje su već bili na početku, kad tad se ništa nije desilo, ja apsolutno ne zbog čega da se brinem. Poenta je samo što Miljana vrlo dobro zna da sam ja jako psihički loša danima i da je on jedina osoba koja mi ovde znači, s kojom mogu da pričam u krevetu, da mi bude bolje i zbog koje sam jedino dobro ovde, i ona to vrlo dobro zna. Danas u WC-u, to si juče u WC-u mi je prišla i pitala me kako si, sam rekla jako loše, ja sam dobila razgovor s mamom i da mi je bilo bolje, rekla sam da mi je bolje zbog toga i ona je rekla kao drago mi zbog tebe, ne znam, nadam se ćeš biti bolje vamo tamo. I malo pre sam mi prišla, ona mi je rekla kao nećeš kao verovati ko će biti potrčko, a sam ova pomislila da će biti on. Ja sam rekla, nadam se da me nećeš razvojiti od Slobe, zato što zna da mi je jako loše. I ona je rekla, ne, nikad, kao nikad to, kao tebe ne, kao. Mi se smeška i sve što mi je kao fine prema meni, što ima kao lepo mišljenje meni, što mi kao želi dobro. I ovim pokazala da to nije istina i da ovde ljudi itekako uživaju u tuđoj nesreći i tome da nekom bude loše. Tako da, možda...